Nastavlja se dobra praksa koju grad Pirot ima već godinama unazad. 19 miliona dinara opredeljeno u prošloj godini za aktivne mere zapošljavanja. Ono što verovatno su moji prethodnici rekli, mi sada usvajamo lokalni plan zapošljavanja na trogodišnjem nivou, to je jedan planski dokument koji nam daje osnov da sprovedemo sve mere. Kada govorimo o merama, stručna praksa, javni radovi, subvencije za samozapošljavanje i obuke za deficitarna zanimanja, verujem da su prethodnici sve to obrazložili. Ono na šta ja želim da stavim akcenat jeste obuka za nezaposlena lica, odnosno takozvane obuke na radnom mestu, koje od ove godine kreće da sprovodi ZIP centar za mlade, a sve iz razloga dobre prakse koje smo imali na drugim projektima, pre svega projekat E2E koji je dao 65% uspešnosti po tim programima. Od ove godine krećemo sa 1 milion dinara, sledeće 1,5 milion i one tamo 1,5 milion dinara ponovo. Želim zaista da se zahvalim pre svega Nacionalnoj službi za zapošljavanje na dobroj saradnji koju imamo već godinama unazad i zaista mislim da ako uporedimo 2011. godinu, kad mislim da je na nivou grada bilo preko 10.000 nezaposlenih, sada ako smo stigli do 5,5, kako je direktor malo pre rekao, mi zaista imamo jedan trend smanjivanja nezaposlenosti u gradu Pirotu. Efekat pandemije je jasno vidljiv, mi moramo da razmišljamo u narednom periodu kako ćemo sektorima gde je pandemija najviše pogodila pomoći, pre svega u oblasti zapošljavanja, ali ja se zaista nadam da neće samo ovih 19 miliona dinara koji će se sukcesivno tako povećavati iz godine u godinu, nadam se, biti jedini izvor za realizaciju ovakvih programa, već i međunarodni donatori koji su se već uključili u Pirot. Pirot je jedan od 5 gradova u Srbiji gde se sprovodi projekat obuke na radnom mestu na veoma zavidnom nivou. Nadam se da ćemo i preko drugih donatora uključiti njihova sredstva u aktivne mere zapošljavanja i u nove inovativne metode. Podrška preduzetništvu pre svega, zato što mi smatramo da Srbija jeste ipak zemlja malih i srednjih preduzeća i na tim malim i srednjim preduzećima mislimo da će se oslanjati zapošljenost građana Pirota. Nadamo se da će tako biti i zaista ćemo ići ka tome. Međutim, za početak da svi zajedno prebrodimo ovu pandemiju i da zaštitimo one ljude koji su najviše pogođeni tom pandemijom. Moram da se osvrnem i na to, da kada smo usvajali lokalni akcijni plan zapošljavanja pre nekoliko dana na Skupštini grada Pirota, u tom lokalnom akcijnom planu bili su podaci koji su prikupljani do ove godine. Mi u tom akcijnom planu nemamo evidenciju o novoj fabrici Makron u Pirotu koja je 200 radnika zaposlila, ima u planu još 300, kao što i nemamo informacije o IT sektoru koji je itekako značajan i koji itekako raste kod nas, te se nadam da će u te dve oblasti jasno biti vidljiv pomak u narednom periodu.